uvek implicira nešto o nama. Ćao drugari, moje ime je Ilić Vladimir i u današnjem videu ću vam pričati o jednoj veoma simpatičnoj tehnikici koja se zove implikacija. Šta to znači? Implikacija je ono što impliciramo na nešto. To je podkontekst komunikacije ili ono što bi se reklo čitanje između redova. Šta dobijate s tim? Pa dobijate da naučite jezik kojim komuniciraju devojke i da ih savršeno razumete, a i da one vas mnogo bolje razumeju o onome o čemu pričate. Kako zvuči implikacija i šta ona radi? Implikacija uvek asocira na nešto, ne direktno, ali indirektno, znači ne govorimo direktno o tome o čemu se radi, ali izokola asociramo na tako nešto. Radi se o inteligenciji koju ti demonstriraš tokom razgovora, znači kada nešto impliciraš je veoma efikasan način da nekome daš nešto do znanja ili da nešto prouzrokuješ, a da to ne kažeš direktno. Što znači počet ćemo odmah. Implikacija može da bude, kada kažem devojci da ima dobar stav ili dobro držanje. Šta to implicira u ovom smislu? Dobro držanje može da implicira da vodi računa o sebi. Dobro držanje može da implicira da ima stila za oblačenje. Dobro držanje može da implicira da ima onako dobar stav, da se dobro nosi kao devojka kroz život. Ok, može da implicira više stvari. Devojka će naravno sama isprojektovati u svojoj glavi ono što ste vi rekli i razumeće to na svoj način. To je priča sa kojom bukvalno ulazimo u podkontekst komunikacije. Šta još može da bude implikacija? Drago mi je što sam upoznao osobu koja zna da ceni vrednost kod ljudi. Ako je ona u nekom trenutku provalila neki vaš kvalitet ili vam dala neki kompliment za neku vašu osobinu, vi možete da je date isto tako implicirajući kompliment, što znači da vam je drago što ste upoznali osobu koja zna da proceni taj kvalitet kod osoba, jer danas ne znaju baš svi da procene neke kvalitete. Tako da, u svakom slučaju, impliciramo uvek na nešto. Ono što pričamo zapravo sa devojkama u komunikaciji i ono što radimo svakodnevno uvek, zapamtite ovo, uvek implicira nešto o nama. Ono što pričamo svakog dana u komunikaciji uvek implicira nešto o nama. Devojke to na takav način gledaju. Ukoliko želite da se povežete sa devojkama, da vas apsolutno razumeju šta pričate, da nikad ne kažete nešto direktno, ali uvek kažete nešto što će one jako dobro razumeti, koristite implikaciju. Implikacija je mnogo moćna stvar. Ako kažem za sebe da kada radim nešto, ili radim to profesionalno, ili to ne radim uopšte, šta to implicira o meni? Implicira, jel tako, da sam vredan, da se trudim da budem u poslu profesionalno, da volim da završavam stvari do kraja. Znači, jedna rečenica implicira mnogo toga. Uvek kada pričate nešto, obratite pažnju šta pričate, jer tada uvek govorite nešto o sebi. Znači, sledeći od primjera implikacija bi moglo da bude isto tako ili neki implicirajući kompliment ili nešto sa čime ćemo moći da uđemo onako duboko između redova. To bi moglo da bude, recimo, kada kažete devojci, imam neki osjećaj u vezi tebe da ne moramo mnogo toga da pričamo, ali da se jako dobro razumemo u nekim stvarima i gotovo uvek možemo da pomislimo na isto. Šta ovo implicira? Ovo implicira da se vi i ta devojka sa kojom razgovarate jako dobro razumete. Naravno, ovo preporučujem da se radi kada ste već ostvarili dublje interesovanja, tako da budite oprezni, jer na ovaj način ćete osvestiti sebe šta zapravo govorite u podkontekstu kada pričate sa nekim. Obratite dobru pažnju i šta pričate o sebi i šta pričate o raznim stvarima. Budite autentični, iskreni, znači uvek iskreno pričajte, nemate potrebe da budete neko drugi, samo pričajte na pravi način. Ukoliko vas interesuje da učite brzo zavođenje i sve ove super tehnike, možete me naći na Facebooku. Subscribeujte se, šerujte ovaj klip i podelite sa prijateljima. Mislim da će biti izuzetno koristan. Vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!